Danas je dan za pozorišnu umetnost i to za mlade nade, mlade talente, odnosno naše mlade talentovane sugrađane. Razgovaramo sa Slobodanom Tešićem, glumcem Jugoslovenskog dramskog pozorišta, koji je koordinator za dva događaja koje će se desiti u našem gradu. Jedan je projekat koji realizuje osnovna škola Milan Ilić Čiča, a drugi je peti po redu dečiji pozorišni festival. Da. Fenomenalna stvar je uopšte, da se, kako rekao ste, danas je dan za kulturu i za pozorišnu umetnost. Trebalo bi da u životu imamo, da nam svaki dan bude posvećen pozorišnoj umetnosti i opšte kulturi, naročito kod dece, zato što sa njima, kada se oni bave ovakvom jednom stvari, a to je, da kažemo, eto, pozorište i uopšte neko dramsko stvaralaštvo, energija njihova je drugačija. To je, kako kažem, vrlo, vrlo delotvorno za njih u smislu da će i sutradan imati, biti opušteniji, naravno pred nastavnicima, najpre sutradan pred profesorima u školi, i u srednjim školama i na fakultetima, pa i kasnije pred nekakvom vrstom javnog nastupa, bio to šef, bio to, šta ja znam, neki direktor, kolega. Pozorišna umetnost nama, bavljenje pozorištem uopšte nam omogućava jednu vrstu otvaranja. Znate, mi na fakultetu, tom specijalizovanom fakultetu, fakultetu dramskih umetnosti, čitavu prvu godinu mi se samo igramo i otvaramo se, takozvano otvaranje, a to znači da ti pričaš o sebi, baveći se tim ljudima koje čitaš i koje proučavaš, pričaš negde i o sebi, sebe otvaraš i sebe oplemenjuješ radeći na tom, na tim ulogama. E sad, deca u školi, naravno, to mnogo je lepše da mi njihovu energiju usmeravamo u tom pravcu, nego da, na primjer, naravno da je lepo da se bave i sportom, da se bave i aktivnostima za njihovo korisnima, za njihovo zdravlje, ali će s pozorišnom umetnošću, dramskim stvaralaštvom dobiti mnogostruko. Kakav su utisak na vas ostavili aranđelovački đaci? Imaju li talenta i sa koliko entuzijazma su pristupili radu? Pa, vrlo, vrlo tu ima entuzijazma, naročito, i na to sam ponosan, naročito deca u seoskim školama, gde je njihova koncentracija smanjena, odnosno manje je ovoga ponude, pa onda mogu više da se posvete radu na tim dramskim tekstovima. To je jako, jako interesantno i nastavnicima, a deci naročito. Evo, sad smo obišli jednu školu, vraćamo se, bave se jednom, na primjer, vrlo istorijskom stvari. Razne su opcije u pripremama ovih predstava. Neko je tu se potrudio više, neko manje, ali u svakom slučaju talenat je nesumnjiv i prosto iz tog kvantiteta, odnosno koliko imamo, 7-8 škola koje se trenutno bave ovim, nek nam jedan izađe i sutra postane profesionalni glumac ili dramaturg ili uopšte, mi smo pobedili. Da li možete za nas da izvojite jedan mali tizer šta se to priprema za dečiji pozorišni festival, koje su teme zastupljene i kako će to sada izgleda? Pa kažem, teme su raznolike, izgledat će tako što ćemo u jednom ili dva dana na sceni, na ovoj sceni koja se trenutno rekonstruiše, nadamo se da će taj krov biti završen uspešno, da ćemo u jednom ili u dva dana izvršiti jednu smotru. Još uvek se razmatra da li će to biti takmičarskog ili revijalnog karaktera. U svakom slučaju, da li će biti nešto lepše da nam ovde prođe 500.000 dece, isto toliko roditelja, publike koje će to doći da vide. Prosto, a razne su teme, da ne otkrivamo još šta i kako, neka to, mislim, ne da bude iznenađenje, ali još uvek je to u razvoju i biće vrlo interesantno svima. Ja jedva čekam da se to desi. Osnovna škola Milan Ilić Čiča opet ima specifičan projekat. Da. Možete li malo da nam pojasnite na čemu radite sa đacima te škole? Pa oni, predstava se zove Romeo i Julija, u kojoj, to je sada i, kako kažem, integracija romske dece i
tema je naravno ljubav između Romea i Julije i u toj predstavi jednako, kako kažem, su zastupljena i romska deca i deca srpske nacionalnosti koje pohađaju školu, Čičinu školu. Ljubav je večna tema i ljubav je nešto na čemu svi radimo, pa sad ona od koje svi na kraju krajeva i živimo, a sad da li su to Romi, Jevreji, ne znam, slepi i tako dalje, to je važno je da to rade ljudi i da se ljudi bave jednom časnom stvari. Deca od vas imaju i te kako šta da nauče. Da li vi imate nešto što možete da naučite od dece? I te kako. I te kako ja spadam u onu vrstu i glumaca i ljudi koji vas da uče i koji, i što kažu, znate, meni neki glumac, kad sam se pripremao za akademiju pa smo razgovarali, i kaže on, vidi, kad god razgovaraš sa nekim, budi vrlo strpljiv i vrlo pažljiv šta ti govori. Čak i onaj koji te najviše udavi, možda će te naučiti i najveće stvari kako ne treba da radiš. Tako da, eto, od dece, naravno, oni su izvor neiscrpnih, imaju, kako kažem, energija njihova me okrepljuje i baš sam srećan što sa njima sarađujem i što se sa njima družim i podmlađujem na kraju.